Lepo, evo, dobio si još jednu nagradu, predstavi Sinjareva tajna za najbolju epizodnu ulogu. Da. Reci nam, koja je tvoja uloga? Moja uloga je sluga Dobromir, on je sluga princa Lepomira i ja njemu pomažem da osvoji princezu Mutimirku. Gde ste li učestvovali sve? Pa učestvovali smo u Jagodini na festivalu DOPS, jedan od međunarodnih festivala u Srbiji. Veoma je, kako da kažem, po jak je festival i osvojio sam, kao što si rekao, nagradu za najbolju epizodnu mušku ulogu. Jel dobro već neku nagradu predstava? Da, dobili smo nagrade za kostime i moju nagradu, to je to. Kako izgledalo tamo na festivalu? Pa imalo je dosta konkurencije. Predstavu nisam gledao, nisam nijedno mogao da odgledam, ali nismo osvojili prvo mesto, pošto oni tamo nemaju prvo, drugo, treće mesto, već samo prvo i nismo osvojili prvo mesto, nažalost. Možda idemo u Zvornik ponovo ove godine, mislim ponovo išli smo 2014. 15. nismo mogli da idemo, a nadam se da ćemo ove godine moći da odemo tamo, zato što je stvarno imamo i dobro društvo, drugare, a i festival je onako, za festival se zove Zvono i tad sam osvojio isto nagradu za najbolju epizodnu ulogu, koliko se sećam, mušulja. To je sa začaranom princezom, sad da li da mešam ovu, to je, mislim, kažem, lepo nismo mogli da stignemo prošle godine da odemo u Zvornik, tako da nadam se da ćemo sa ovom predstavom otići i ove godine da osvojimo još neku nagradu.